Među 25 udruženja i organizacija civilnog društva iz cela Srbije, kojima su na konkursu odobrena sredstva Ministarstva saobraćaja, infrastrukture i građevinarstva, Kragujevačko udruženje Interaktiv dobilo je 900.000 dinara za rekonstrukciju nekadašnje karting staze u Velikom parku. Ministarka Zorana Mihajlović na konferenciji za novinare istakla je značaj saradnje sa nevladinim sektorom na planu edukacije i drugih napora da se bezbednost saobraćaja unapredi. Veoma je važna saradnja, zato što mislim da nevladin sektor može mnogo da pomogne, ne samo da ukaže na probleme na koje nailazimo, ali isto tako i da kroz svoje projekte pomogne, ako govorimo recimo o bezbednosti saobraćaja, i na edukaciji, a i na tome što zajedno možemo da uradimo, kako bi recimo bezbednost saobraćaja bila na višem nivou. Udruženje Interaktiv projektom je planiralo da posle rekonstrukcije kolovoza i postavljanja saobraćajne signalizacije, poligon u Velikom parku služi za vožnju bicikala i edukaciju najmlađih radi njihove veće bezbednosti na ulicama. Plan na projektu je da se radi rekonstrukcija staze, to je da se radi popravka asfalta gde je ispucao i da se staza stavi ponovo u funkciju. Takođe, planirano je da se postave saobraćajni znaci, da se napravi neka simulacija realnih saobraćajnih situacija, gde će uz podršku stručnih lica, to jest trenera, tokom 4 vikenda nakon rekonstrukcije staze biti organizovana edukacija za decu i mlade o bezbednosti u saobraćaju. U okviru šireg projekta uređenje prostora u Velikom parku očekuje se 1,5 milion dinara od Ministarstva omladine i sporta i 500.000 od Ministarstva zaštite životne sredine. Plan je da se u partnerstvu sa gradskom upravom i uz pomoć donatora obnovi košarkaški teren i izgradi dečje igralište. Gradu je već odobren projekat letnje scene. Tako da je naša ideja da pored te letnje scene, rekonstrukcije ove karting staze, rekonstruišemo i košarkaško igralište i da pored toga napravimo jedno igralište za naše najmlađe, odnosno za decu, i time zaokružimo celu jednu celinu koja će biti posvećena mladima i deci. Poligon u Velikom parku, nekada izgrađen za karting, neće služiti za vožnju bolida, već će biti namenjen za bicikle, rolere, trotinete i slično. I to pre svega za decu i mlade. Kako se očekuje, radovi bi mogli da počnu do kraja jula.